kad na tebe pomislim. Skroz poludim, jedno želim, s razumom se pozdravim. Mladi multitalentovani umetnik Stefan Koković ovo leto proveo je veoma zanimljivo. Posetio je prijatelje na Hrvatskom primorju i sa njima proveo divne trenutke. Ovo je 4. leto po redu da letom u Hrvatskoj. Idem kod prijatelja, ih tamo stvarno ima mnogo i uživali smo, super smo se provodili, izlazili smo dosta. Moram da priznam da se malo i ručkalo. Bar ja, znaš, oni tamo Dalmatinci, oni jedu stvarno dosta morskih plodova, ribe i to, ja to ništa ne jedem, ništa iz vode. Tako da jedem samo kopnene stvari. Si jeo tamo? Pa imaju one pljeskavice, neke mnogo dobre. U Omišu ima jedna konoba gde prave neke najbolje punjene pljeskavice na svetu. Veliki pozdrav za ljude koji su me hranili tamo. Tako da, eto. Ali, znaš kako, odmah direktno iz auta sam prešao u teretanu. Čim sam došao u Beograd. Čekaj, ti je bilo teško? Koliko nisi vežbao tamo? Nisam vežbao 3,5 nedelje i, znaš kako, kad se ušemiš jednom i kada redovno i trčiš i treniraš i sve, onda ti malo nedostaje, tako da, evo, sad sam se vratio nekako, back on track. Čekaj, jesi korigovao sada ishranu ili samo treniraš i dalje jedeš? Kafa bez šećera, proteini, belo pileće meso, ništa testo, ništa slatko i tako. Reci mi kako si... Zato me glavu boli. Možda pojedeš nešto, neki sendvič, nešto, neku picu? Ne smem sendvič, nikakvu picu, ali ću da uzem nešto integralno usput. Nešto zdravoj hrani. Dok mi suzice ide niz obraze, sam gurman teški, onako, hedonist. Ovaj hedonista uživao je skoro mesec dana na moru, gostujući kod svog veoma dobrog prijatelja, Horvata. Mislim, mi se družimo stvarno baš dugo i on mi je, mogu kažem, baš najbliski prijatelj i imamo liniju majice zajedno, tako da smo tamo i radili i odmarali se i super, mislim, baš je bilo super. Obeležila mi se ona anegdote, nedavno sam uz jedne novine ispričao jednu anegdotu, bit će vrlo kratak, da pošto imam fobiju od ajkula iz nekog razloga, paničan strah, znači to je, ruke mi se zalede, ne mogu da plivam, ne mogu da se pomeram. Oni me stalno teraju, ajde u dubinu, ide nas 10, ajde. Ja naravno nisam hteo. I u jednom momentu Horvat je otišao baš duboko i kaže, ajde dođi, ajde vidi, nema ništa. A prijatelj drugi je zaronio ispod njega dok ovaj nije vidio, povukao ga za nogu. Ovo je toliko počeo da vrišti da na kraju počeo plače, pošto neće priznat, zaplakao je. Ja sam počeo da plačem, jer sam već vidio lokvu krvi, noga otišla i sve to. I onda kad je on izašao na plažu i kad smo mi shvatili šta se desilo, on je rekao, ajme, prvo što mi je palo na pamet je da me se Bog sveti i da ovo sad kazna što te deram da ideš u dubinu. Tako da je bilo, mislim, baš interesantno, nisam odlučio da odem u duboko, nisam naučio da jedem ribu i sve te neke stvari koje svake godine kažem, sad ću da ih uradim. Ne, i dalje se samo izležavam i jedem na plaži. Verujem da ti neke egzotične destinacije onda nećeš ni posjećivati. Ne, nije mi privlačno. Ja sam baš onako evropsko dete. Privlače me gradovi. Ja da čekam da odem u Pariz, sad ću ići u Beč vrlo uskoro, tako da to su neke stvari koje ja volim, a sad neka Azije, te egzotičnije destinacije mi nisu baš privlačne. Verujem da nosiš fotoaparat sa sobom? Naravno, nosim fotoaparat i nosim telefon koji sad mora da ide na servis zato što se pokvario od previše, memorija je toliko bila opterećena i ispadao je i u more i svašta nešto, ali imam preko 3000 fotografija, neću ih sve kačiti na Facebook, ali neki hoće. Osim što se fotografisao i uživao, Stefan je u Hrvatskoj i promovisao svoju novu liniju majica koju je ovog puta uradio zajedničkim snagama sa Horvatom. Onako super, interesantan je kroj, ja sve radim onako od A do Š, naravno u konsultaciji sa Horvatom, ali dosta posla, ja moram da kažem baš dosta posla, ali je kvalitet stvarno najbolji mogući, jer nisam hteo da na tome zakidamo, nego sam hteo da se potrudim maksimalno. Grafička rešenja su moja, dizajnirao sam i kese, radio sam fotografije, editorijal, kampanje, sve redom. Tako da izgleda baš dobro i radit ćemo i naravno jesenju kolekciju, to će biti neki deblji materijal, možda će biti čak i duksevi s kapuljačama, vidjet ćemo. Da. Tako da to je neki naredni projekt. Moram kažem, u Hrvatskoj čak i mnogo bolje ide nego ovde. Valjda si prorok uvek, nikad nisi prorok u svom selu. Mislim da je to. Tako da Hrvati su baš zadovoljni svime što radi. Se noćas kriješ ko ti rušitelj sna, zbog koga to suze liješ, da li si... Stefan ima veliku armiju obožavateljki, a one su najsrećnije kada ovaj mladi umetnik zapeva.
Imao sam koncerte o Srbiji u ritmu Evrope. To je trajalo mesec i po dana. Celu Srbiju uzduž i popreko sam prešao i bilo je super. To je na trgovima su bili organizovani koncerti i onako kao dete sam bio srećan kad mi priđu silni oni klinci donose papire da se potpisujem autogrami, slikanja, medvedići i ostale stvari. To je super, super. Sada ću 7. septembra nastupati u Kragujevcu Plazi u okviru izbora za Miss Šumadije misiju. Tako da to će biti jedan od tih narednih nastupa. Kako ćeš se snaći sa svim tim lepoticama? Pa, znaš šta, ja sam uvek okružen lepim damama, jel? Tako da, mislim da ću se dobro snaći. Reci mi, šta je najkreativnije što si dobio od obožavatelja? Evo, ako najkreativnije što sam dobio, evo i ti si mi poklonila jednu divnu, kad nisi imao obožavatelj, kad si mi poklonila narukvicu, dobijam te narukvice gumene jer ih ja mnogo volim i totalni su trend ove sezone, baš vidim da ih svi nešto kače. David Beckham je valjda prvi to i Kate Middleton su nosili, pa je postao globalni trend. I ja kao idiot sam sedeo na plaži i sad to radim i ujutro pijem kafu i pletem ono gumice i ne ide mi, pucam, ispadaju mi, klizi i onda sam ja jednom momentu okačio na Facebook taj moj pokušaj nečega, onako mrvicu te narukvice što sam napravio i onako tužni smajli i tu imalo nekih 1000 lajkova i komentara i napravili su mi brdo tih narukvica, tako da sam sad onako obezbeđen tim narukvicima i baš sam srećen. Ali dobijem crteže svoje, to mi je super kada onako me nacrta napravim moj portret i to mi je stvarno ludilo. Poslednja pesma koju je snimio, Hajde mala, donela je Stefanu prvu nagradu u pevačkoj karijeri. Kaže da se nije nadao. Ja sam baš bio na moru i stigla mi je poruka od Milana Popovića koji je radio tekst. Milan Popović radio tekst, aranžman radio Marko Drežnjak i muziku je radio Dušan Mandić, veliki pozdrav za njih. To ono kao standardno, to završim da mogu nastavim. Milan mi je poslao poruku kao dobili smo nagradu. Ja kao super, svaka čast, čestitam. I on kaže ne, mi smo dobili, kao ti si dobio nagradu. Kao kako sam ja nagradu dobio. Oskar popularnosti u Trebinju je bio festival muzički kao letnji hit 2014. Tako da baš sam bio srećan zbog toga. Moja prva muzička nagrada. I eto, naša onako počasno mesto odmah pored moje nagrade za najbolji fotografa 2013. Tako da nekako sve se polako gomila i baš sam onako uzbuđen. Koja će biti sledeća nagrada, baš se pitam? Evo sad snimam narednu pesmu. To je jedan duet koji radim sa Konstantinosom Kristoforom, koja je baš velika zvezda u Grčkoj. Se me svi pitaju kako je došlo do saradnje. Ja sam trebao njemu fotografije da radim za novi album i onda je upalo muzičko takmičenje gde sam ja učestvovao. On je video klip i rekao, pa nisam znao ti pevaš. Pa eto, sad sam tu na takmičenju, vidjet ćemo kako to je trebalo. On rekao, pa zašto mi ne snimimo nešto? Imam čak jednu svoju pesmu koja mislim da bi tebi odgovarala. Ta pesma već postoji. Prava grčka. Kod nas će da kažu prava folk pesma, nije folk, grčka je. Ja volim da naglasim. I meni je izazov, mislim da pevam s tim nekim trilerima i ukrasima i na taj neki veseli način da u jednom momentu se iskoče na sto i razbiju čaše, jer ja to volim onako izguštaj me raka da radim kada izađem. Mislim da će biti stvarno veliki hit. On je 2005. nastupio sa pesmom onom Come baby, get the feeling, la. Tako da ja se nadam da ako bude baš toliki hit i nadam se da ćemo ga dovesti u Srbiju. To nam je sad svima akcija, da bar dođe, bude vikend, da snimimo spot bar 1 dan, 2 dana i da odradimo promociju te pesme. Ja se nadam da mu narednih mesec, 2. Dakle, najkasnije u oktobru slušamo novi hit. Najkasnije u oktobru, novi letnji hit, ali okej. Dobro, kad je mogla Ana Nikolić, januar, usled leta, možeš i ti. Januar, da. Ovo nema baš godišnje doba se ne spominje, ali bit će interesantno. A dok nova pesma ne dođe do ušiju obožavateljki, Stefan će se vrlo rado družiti sa njima. Kaže da ih kod nas ima mnogo. To moram da kažem da sam dobio, ja ne znam koliko poruka zaista iz Crne Gore, od curica kad ću doći i baš bi volio da organizujem neki nastup. Ako ne nastup, sad ću u Makedoniji, ja mislim u narednih par nedelja imati fan meeting. Vidim da su stvarno reakcije baš pozitivne. U jednom tržnom centru ćemo da organizujemo to, prosto pojavit ću se tamo zbog njih. Ja se nadam da bi tako nešto mogo da uradim u Crnoj Gori, jer vidim da ih ima dosta i evo jedno srce ovako svima u Crnoj Gori i jedan poljubac, divni ste. Hajde mala,